Spartacus! Siguran si da ti je kompjuter ispravan? O da, samo sređujem sve podatke o Lenjom gradu. Šta piše? Piksele, tražiš da te podsjetim da se setiš, da sebe podsjetiš, da se setiš nečega u potpisu Spartacus. Tako je, setio sam se. Moram da napravim rezervnu kopiju svih podataka pre nego što uradim bilo šta drugo. Hajde da podesimo sve i napravimo kopiju. Prekasno! Velika greška, kompjuter ne reaguje. Piksele! Neko je u nevolji. Vrata! Lezi! Eksplodirat će! Spartakuse! Šta nije u redu? Kompjuter, isključi ga pre nego što eksplodira! Odmah! Idi, Spartakuse! Isključujem! Sad! Deco, pokušao sam da isključim kompjuter, ali mislim da sam zakasnio. Uništen je. Ali spasio sam ovo. To! O ne! Istopi! Sve slike i podaci iz kompjutera, sva memorija je nestala.